Izrael ubio iranske generale u konzulatu te zemlje u Siriji. Da li ovim činom rat na Bliskom istoku eskalira? Kako će Iran odgovoriti? Zašto se Izrael odlučio na ovaj korak? Da li možda zbog zapadnog upozorenja da ne sme da usledi nekontrolisani napad na Rafu? Da li se ministar odbrane Izraela okreće protiv svog šefa Netanjahua zbog njegove mekoće? Ivan Miletić, analitičar bezbednosti, Ljuban Kara, nekadašnji pripadnik kontraobaveštajne službe. Su naši gosti. Tako je. Dobrodošli. Dobar dan. E sad, da pođemo od neposrednog povoda za ovu temu. Gađati diplomatsko predstavništvo u tuđoj zemlji, u drugoj zemlji, i ubiti, ajde da kažem, dva brigadna generala i ne znam koliko nižih oficira, je zaista onako, da kažem, hrabar potez. Ja bih pre rekao... Lud. Neprihvatljiv i lud, tačno tako. Ali izgleda da je Izraelu sve dozvoljeno. Pod parolom Izrael ima pravo da se brani. I sad pod tom parolom i ratni zločini, priča se i o genocidu, priča se o domicidu, kao novi termin koji sam ja naučio da je prostor za pojasa Gaze nenastanjiv. Sve je njima dozvoljeno. E sad vidite, u zadnje vreme ima pritisak od strane Sjedinjenih Američkih Država, jer stvarno su preterali u svemu tome. I sad nešto mora da se pokaže. Ali Sjedinjenih Američkih Država su navodno izboksovale da dobiju dva koridora, dva pojasa, jedan sa mora, jedan kopnom, za snabdevanje naroda koji gladuje. Jer upravo Ujedinjene nacije postavljaju pitanje da li oni hoće da utvrde, kao Ujedinjene nacije koje ima institucije koje to mogu da utvrde, da li Izrael koristi glad kao ratni mehanizam, kao oružje u ratu. I ako to koriste, onda je to ratni zločin i tako dalje. Međutim, ovo što radi... Da se vratimo mi na napad na konzulat Irana u Damasku. Vidite o čemu se tu radi, po mom mišljenju. Za prvo, znači imali su savršene informacije. Da. Je li tako? Izrael kao Mosad, službe, kad su oni imali nešto drugačije od savršene informacije? Pa 7. oktobra. Ne. To je druga služba, Shin Bet. Ne verujem, sad sve više ima sumnji da je to udar pod lažnom zastavom. Tako da i to figurira sad kao mogućnost. Dobro, pustite sad. Ne, neću to da pustim. Pošto su Amerikanci upozorili Ruse da se sprema teroristički napad, to znači da oni stoje iza tog napada. A znači, da ih nisu upozorili, onda bi to značilo da ne stoje. I pošto su nešto prećutali, Zorane, zašto su gađali... Moraš i to da kažem. Zašto su gađali ambasadu? Konzulat. Vidite zašto se to događa. Izrael pokušava da zloupotrebi ovu situaciju gde Sjedinjene Američke Države nastoje da imaju jedan rat koji mogu da kontrolišu. To je ovaj rat na Bliskom istoku. Rat u Ukrajini više to nije i on je kontraproduktivan za aktuelnu administraciju američku. Po tom ratu u Ukrajinu ne mogu da dobiju poene za izbore. Ovo je nešto što mogu da kontrolišu i što mogu da utiču na ovaj izraelski lobi u Americi koji je izuzetno jak. Tamo ima Jevreja koliko i u Izraelu i veoma su moćni. E sad, zašto je ovo konkretno uradio Izrael? Jel misliš da je obavestio Ameriku da će to da uradi? Čak mislim i da možda nije. Čak mislim da možda nije. Zašto? Pokušava da onaj najveći problem Izraela, a to je Iran kao potencijalna opasnost, da ga eliminiše neko drugi, a ne sam Izrael koji je zaokupljen ovim svojim... Kao nuklearnu silu. Jeste. I on zna da Iran može da neutrališe samo Amerika, Sjedinjene Američke Države. I pokušavaju da uvuku
Iran u rat sa Amerikom, ne sa Izraelom. Dobro. I već je jedan pokušaj bio, one dve diverzije koje su bile u Iranu vezano za sukob sa Pakistanom, izazivanje problema na obeležavanju sahrane ili ono, godišnjice. Jeste generala koji je ubijen. Dobro, ali to je Islamska država preuzela odgovornost. Uvek Islamska država preuzme odgovornost zato što je sada trenutno neutralisana i pod kontrolom je moćnije obaveštajne službe. Ako treba, sada će oni priznati sve zato što oni praktično i ne postoje. Postoje nekakvi ogranci kao ovaj Khorasan. Khorasan iz Afganistana, da. Iz Afganistana, ali Islamska država kao ono što je bilo u vreme oni ratova i borbi ne postoji. E sad, ajmo malo o činjenicama. Kada je se odlučio na ovaj čin, Izrael je znao da će uslediti nekakva reakcija i odgovor Irana. Još je čekamo. Da. A koliko sam shvatio, američke obaveštajne službe očekuju reakciju i odgovor Irana ne samo po Izraelu, nego i po svojim trupama. Da. Prema tome, ovaj čin Izraela, ako Iran gađa američke vojnike kojih ima u Bahreinu, ne znam, u Jordanu, gde ih ima sve, ne, onda time znači da Izrael direktno uvlači Ameriku u sukob sa Iranom, što kaže... Da. Pa ima ta teza, to ja sam čuo, tako da, ja li kažem, ja i gospodin Karan se često ne slažemo, ali nekad se i slažemo. Vrlo interesantna ta kalkulacija koju je napravio premijer Netanjahu sa ovim napadom. Prvo je prekršio mnoga međunarodna prava, drugo je u Savetu bezbednosti nije dobro prošao sa celom pričom kada je bilo, znači niko nije rekao da je to Izrael uradio iz dobre namere, nego su svi malo skočili na Iran da bi se izbjeglo upravo to što ste rekli, da Iran sada napadne neku od velikih sila. Ono što svi očekuju, što ja sam se pripremajući se za ovu emisiju pogledao razne TV kanala iz raznih krajeva sveta i svi se slažu oko jednog da se očekuje napad Irana u svakom času, znači od danas do petka i generalno što svi očekuju. Jedino je pitanje kako će Iran da odgovori, da li će Iran da odgovori tako što će da napadne neku ambasadu, zbog čega Izrael jeste zatvorio mnoge ambasade širom sveta, ili će Iran da napadne određene objekte u samom Izraelu, e onda to sad menja kalkulaciju i komplikuje stvar, jer ako napadnu u samom Izraelu, onda Izrael ima opet obavezu da odgovori i ulazimo u vrlo negativnu spiralu nasilja, rata, koji može da kreira jedan veliki regionalni rat. To je ono što se svi slažu. Iran je najavio da će odgovor biti takav da odmazda, u stvari, da će debelo zažaliti. Pa to. Šta to znači? Pa to znači da će najverovatnije oni gađati nešto u samom Izraelu. I sad, ako pogode neku vojnu bazu, sad, što svi kaže, zavisi od toga da li će koliko će vojnika da pogine, hoće ili neće, da li će poginuti civili, i onda će to da definiše taj motor za tu negativnu spiralu nasilja, koja zaista taj region je, vidimo, vrlo blizu. Sjedinjene Američke Države sa sekretarom Blinkenom su do sada uspevale da drže te regionalne činioce, da ne reaguju, da ne učestvuju, ali ovo je sada, ja ne znam zašto je premijer Netanjahu, moram da priznam, uradio ovako nešto. Zato što navija za Trumpa i hoće da Biden propadne na izbore. Tačno, to i da produži ovaj sukob koji ima na teritoriji Gaze do izbora, jer mislim da to definitivno mu ide u korist, on tako razmišlja. Naročito kada je gospodin Kušner dao onu izjavu gde on smatra da celu teritoriju Gaze treba iseliti, da to treba poravnati i onda odlučiti šta da se radi sa tom teritorijom. I tu se poklopilo razmišljanje nekoga iz izbornog štaba predsjednika Trumpa i premijera Netanjahua i moguće je da on sad igra na tu kartu da bi upravo to što ste rekli da... Koliko, izvini Zorane, koliko znači informacija da su se kompletna iranska komanda, juče sam čitao, inače, pripremajući se za razgovor, preselila prvi put u takozvani
bunker sudnjeg dana, neki član 8. Čuli ste za to? Da, da. Šta to znači? Pa to znači da oni mogu da očekuju da Izrael... Bunker sudnjeg dana, da, šta znači? Znači mogu da očekuju da Izrael može da odgovori sa nuklearnim oružjem, rečimo. Znači on svako računa uvek kada pravi vojne planove koji je najgori scenariju. To je, dobro. Ja mislim da Sjedinjene Američke Države neće to dozvoliti, ali pazite, premijer Netanjahu je ušao... šta je zanimljivo, pre nego što odem na priču, pre nekoliko dana smo imali zahtev jednog od članova kabineta za novim izborima u Izraelu. I to je ekstremnije od Netanjahu, to je ministar odbrane. Da, da, tačno, iz te one grupacije. Ekstremne neke partije. Znači imali smo zahtev za izborima, što znači da već u tom kabinetu nešto ne funkcioniše i sad imamo ovu reakciju premijera Netanjahova da napadne, znači zaista Iran na jedan način koji... Iran, ja mislim da nema izbor sada nego da odgovori, ovo više nije pitanje da li će Iran da odgovori. Jer je zaista udar da vi nekome onako poravnate konzulat, znači nije pogođen, da kažemo, tomahavkom koji uđe kroz prozor, poništi zgradu iznutra, nego baš jasno, vidljivo, da niko ne može da sakrije šta se desilo. 7 oficira je ubijeno, komandant brigade koja je zadužena za te spoljne aktivnosti i njegov zamenik koji je zadužen prvenstveno za... To oni zovu kuci, jel? Jest, kuci brigade, da. I njegov zamenik koji je zadužen za te frakcije koje mi zovemo proksi frakcije Irana. Znači, vrlo jasno udareno, vrlo vidljivo, u sred bela dana, da su svi mogli da vide, i sa tačnim informacijama. Iran jednostavno će morati da odgovori. Sad, samo pitanje koliko Iran želi da proširi ovaj sukob. To je glavno pitanje. Ja gledam malo drugačije na ovo, izvini. Ne gledaš ovako... Nisu samo ovaj kod nas... Nego hoću nešto drugo da kažem. Nema samo kod nas ovi što navijaju za Trumpa. Nije to bio udar na Iran samo. To je bio udar i na Siriju i udar na međunarodne zakone i propise koji regulišu... Na Siriju svi udaraju. Ne. Sirija je bila obavezna da obezbedi tu ambasadu, konzulat. Sirija, a ne Iran. Pa ne može sebe da obezbedi. A ne Iran. Nemoj sad ulaziti u politizaciju neke druge vrste. Nego država gde je to se desilo je obavezna. Mi smo ovde obavezni da obezbedimo sve ambasade, da im se ne desi tako nešto. I znači, sad odjednom je samo... Da smo mi krivi što su se pogođena kineska ambasada. Čekaj, Zorane. Rusija je rekla, osudila je drastično napad na Siriju kao napad na teritoriju strane države. Je li to prvi put da se nešto bombarduje po Siriju? To rade Amerikanci, to rade Izraelci, malo pre si govorio, to rade Turci. To su radili nama pre četvrt veka sa kineskom ambasadom. Jeste, ali postoji gađa ko stigne. Sa ovom ambasadom ovde postoji jedna bitna razlika, zato što su oni odmah saopštili da je u pitanju greška i da nije namerno. Možda je namerno, ali oni su rekli nije namerno. A ovde kaže, mi jesmo... Da nije konzulat, nego ovi komandanti. Oni nisu rekli da jesu. Oni nikad ne kažu da jesu. Oni ćute. Ne, ali Izrael je ovaj put jasno rekao da jesu. Samo ovaj put Izrael jasno rekao da jesu. Da nije cilj konzulat. Da, da. Znači, zato kažem, puno toga je urađeno da vrlo jasno se zna. Da. Čak se zna da je gađano sa F-35 avionom. I sad gledaj, nema uopšte neke osude međunarodne ili međunarodne ono što se pogrešno zove međunarodna zajednica. Je li neko to osudio? Samo Rusija, samo Rusija. Ma ne, niko. Sve je to onako stidljivo nešto rečeno. Pa nije, bilo je na sednici Saveta bezbednosti. Stidljivo je to rečeno i nema osude kakva bi trebala da bude i da bude osuda Izraela kao nekoga koje je napao. Problem je, da, slažem se s vama, mislim, da bi to trebalo. Gde je problem? Problem je što premijer Netanjahu koristi tu poziciju Izraela kao glavnog saveznika Sjedinjenih Država u regionu i pravi ove izlete znajući upravo to da neće biti tako osuđeni kao što. Da, znači on ima neka obećanja. A što, je li se Netanjahu potreso da je stigla osuda? Baš bi se potreso. Pa je li stiže osuda i je li ide njegova država za genocid je tužan? Pa čekaj, ti braniš Netanjahova za ovaj čin. Znaš o čemu se... Ne razumeš baš. Ja vrlo dobro razumem, ali ti pokušavaš da usmeriš u drugom pravcu. Što nije dobro. Radi se o tome. Djavolj je advokat. Tu je bitan stav Amerike da se razumije. Osuda Izraela od strane Amerike je lažna. Lažna? Da. A podrška stvarna. Zašto, recimo, umjesto ovoga što napadaju Netanjahua, u isto vreme šalju
respektivnu količinu i vrstu oružja Izraelu. Jesi vidio da je Nancy Pelosi tražila od Bajdena da prekine slanje oružja? A je li prekinuto? Pa dobro, juče ili praktično. Pa nije prekinuto. Problem je zakon. I neće biti. Ti hoćeš da kažeš da Americi odgovaraš ovo što je uradio Izrael? Pa sada kad Iran ubije američke vojnike, to će Bajdenu baš da bude dobro u kampanji. Nisam ja rekao to, nego kažem da u ovom trenutku predizborne kampanje za američkog predsjednika niko ne sme od ova dva koji pretendiraju na predsjedničko mesto, ne sme ozbiljno da napadne ili da sankcioniše Izrael. O tome ja pričam. Tačno. Ni jedan od njih dvojica to ne sme da uradi. Zašto kažem da je tačno, gospodine Karl? Zato što je... A ko je tebe šta pitao? Jesmo mi voditelji ovdje... Samo da te pitam nešto. Da li ovo odgovara Bajden? Zaboravit ću pitanje. Ne, ovo je bila šala. Da li je američki obaveštajac Scott Ritter, znači Amerikanac? Da, on je plaćen. Nemoj plaćenik. Pa daj, vidiš da... Putinov plaćenik. Pa znaš kada ćeš da mi odgovara. Pa vidiš da se pojavlja. Ali on je rekao, apropo ove teme, gospodine Karan, koju pominjete, da će Netanjahu i Izrael ovo raditi, znači ovaj vaš stav, dogod Sjedinjene Američke Države znači dozvoljavaju da se tako deluje bez ikakvih posljedica i dogod pružaju pomoć Izraelu na sve načine. Pomoć, ja slažem, ali ima problem jedan. Pa čitali ste Scotta Rittera. Dobro, ali ima problem. Problem je da postoji zakon koji definiše kako će da pasuje. Ne može Amerika mimo zakona da prestane da pruža pomoć. Znači, da bi se... Ja to nisam rekao. Postoji zakon o određenoj količini pomoći koja ide Izraelu svake godine iz američkog budžeta. To je okej. Radi se o stotinama miliona dolara i tako dalje. Da bi se to promenilo, mora da se promeni zakon. A mi vidimo da u američkom kongresu ne može momentalno ništa da prođe. Tako da i da dođe do inicijative, idemo da promenimo taj zakon, što neće doći zbog izbora, kao što je kolega rekao. Ne, ali gledaj, ne pričamo mi o pomoći. Opet neće proći. Nego pričamo o oružju. Tačno, to je sve definisano zakonom. To je definisano zakonom. Ne. Znači, u oružju, to je definisano njihovim zakonom. Ova dodatna pomoć isto ne može da prođe u kongresu. Znači, to ne prolazi. Kao što Ukrajina i Izrael, to ne prolazi. Znači, nikakva dodatna pomoć sem onoga što je definisano zakonom kad je posla ono... Pošto imaju sporazum o partnerstvu i na osnovu toga oni imaju pomoć. Na godišnjem nivou određena količina oružja ili oružja. Da vidimo da li sam ja dobro shvatio. Znači, kad treba da se šalje šakom i kapom pomoć, to može odmah sutra. A da se obustavi treba procedura godina dana. Ne, to ide svake godine. Ta pomoć je definisana zakonom i budžetom. Ne, ozbiljno. Da bi se pomogla Ukrajina sa onih 60 milijardi, to mora da se usvoji zakon da se pošalju tih 60 milijardi. Republikanci blokiraju usvajanje zakona i zbog toga Ukrajina ne dobija pomoć. Ovdje je obrnuto. Ovdje ima zakon o pomoći Izraelu, jer imaju ugovor. Kada mu ne bi slali, kršili bi zakon. Jedino što mi drugačije gledamo na taj problem jeste što ja vidim da se Amerika izvlači iz ukrajinskog rata i ratišta i traži stotinu razloga da to obrazloži, zakoni, ovo ono, a ovamo otvara novo ratište i ovde zakoni ne ograničavaju. I nigde ne šalje svoje vojnike. Zakon koji traje već 30-40 godina. Mislim, to je zakon od godišnje pomoći u naoružanju Izraelu koji ide te ide. Dodatna pomoć, isto kao za Ukrajinu, za Izrael ne prolazi. Isto, nije prošlo. Znači, ne ide, dodatna pomoć ne ide. Ono što je definisano zadnjih 30 godina, to ide stalno. Nisu primetio da Amerika više ni svoje zakone ne poštuje. Pa ni to nije tačno. Ja se izvinjam, Amerika poštuje svoje zakone. Ja nisam čuo da Amerika ne poštuje zakone. Stvarno, to je prvi put čujem. Ti misliš da se tamo krše zakoni? Nego što nego se krše? U zemlji u kojoj se može da uhapsi sin predsednika. Nadam se da ćemo doći do takve zemlje. A po zakonu da imaju divlje zatvore po celom svetu. Po zakonu je Guantanamo. Jeste, Patriot Act, tako se zove. Patriotski zakon. Isto je po zakonu. Jeste. Oni se ne slažu s tim, ali je prošao zakon jer su svi tada osjećali napadnuti. To se zove Patriotski zakon. Ako Iran u odmazdi pogodi neke američke ciljeve, da li će to biti tebi dokaz da ovo što radi Netanjahu nije u korist Bajdena? Ne, ono što je meni do sada apsolutno jasno, jeste da Iran izbegava sukob.
to? To je tačno. Nije siguran da će dobiti to? Naravno. Neće da ulazi u rat koji ne može da dobije. Neće da se kocka, neće da ulazi u rat zbog jednog Hamasa koji je odlučio nešto verovatno na svoju ruku. Da je njega Iran inicirao ili podržao, Iran bi drugačije reagovao u ovom ratu. I drugo, ovde... Dobro, neće zbog Hamasa, ali hoće li zbog svojih generala iz ove revolucionarne garde? Ne, to je ipak, bez obzira što izgleda krupno, ozbiljan događaj, to je isuviše sitno da bi Iran riskirao svoju neku budućnost, razvoj, stabilnost zbog nekoliko ljudi. I, znaš koliko Iran ima generala? Čekaj, ti ne misliš da tamo postoje, kao što postoje u Rusiji, kao što je ovde postojalo u Srbiji? Opet ti kažem, nije to napad na Iran. Ljudi koji kažu Putine, ti si bre Mek. Ajatolah, ili već kako se zove njihov predsjednik, ili ne znam ko je glavni tamo. Moraš da reaguješ na ovo, inače si izdajnik. Ne moraš da reaguješ. Nema takvi. Iran nije obezbeđivao tu ambasadu. To je bila dužna država u kojoj se nalazi ambasada. I ovo je po meni više napad na Siriju kao državu nego na Iran. Ti se znači ne slažeš sa Ivanom koji kaže morat će Iran da odgovori. Ja čak mislim da neće, zato što je Iran već imao dosta povoda da reaguje, obzirom na odnos prema palestinskom narodu, na zločine, na, ajde da kažem i ja, sumnja na genocid, na totalno urnisanje palestinske nekakve države koja u buduće neće postojati ako se ovo nastavi, nema šanse da bude jednostavno na tom prostoru. Znači, to su neke strateške stvari. Ako nije zato reagovao, jer ovdje se dešava na Bliskom istoku jedna istorijska stvar, a to je da Sjedinjene Američke Države i njihove obavještajne službe i izraelske, koje su isto tako veoma jake, idu logikom zavadi pa vladaj. Oni taj sukob među tim državama muslimanskim neprestano raspiruju, zavađaju ih i oni jednostavno ne mogu da donesu jedinstven stav, idemo da se suprotstavimo agresiji Izraela. Dobro, ali ti si, Ljubane, rekao da ono što je uradio Hamas nije, ne može da bude povod za Iran, zato što ih na kraju kraja nisu ni pitali da to urade. Jeste. E, dobro. Ali sada ima malo veći povod. To je prvo napad na svoju suverenu teritoriju, što svaki konzulat jeste. Zato što on se nalazi u drugoj zemlji, to je druga stvar. Kina je imala sličnu situaciju kod nas pre 25 godina, ali je Kina dobila... To Zoran zaboravio. Jeste, ali Kina dobila ponudu od Sjedinjenih Američkih Država da se plati reparacija i ostale stvari. Ipak su to velike dve sile koje drugačiji je nivo. Plakao su oštetu za poginule Kineze. A nema oštete za poginule ljude. O čemu govoriš? Ne postoji oštete. Nisu platili oštetu za one koji su poginuli, a nisu bili Kinezi. Zbog čega da ne gađali. Dobro, Zorane, to su tvoje pretpostavke, to nije dokazano. Šta će raditi Saudijska Arabija ako... Prekinu si čoveka u mišlju. Ne, ali Saudijska Arabija, da, dobro pitanje. Regionalne sile, ne, ovo je Iran. Ovo je, znači, cela ideja je kalkulacija da se odgovori, da se igra sa onim delom javnog mnjenja u Americi, koje govori da se stvara ta osovina Rusija, Iran, Severna Koreja, kao vrlo jasna, da kažemo, osovina. Plus Iran ima to, kako on zove, osovine otpora u regionu. I sad cijela ideja jeste da se Iran uvuče u priču da bi se razbile dve stvari. Prvo, osovina Moskva, Teheran i kako se zove ovi tamo u Severnoj Koreji. I kako se zove, i sa druge strane, da bi se razbila ta osovina otpora, kako se zove. Tako da sa udarom na Iran bi mogle se ubiju dve muve jednim udarcem. Tako da tu postoji ta ideja da se uvuče. A da li je glavni cilj... Kako će Iran da napravi kalkulaciju, mi to sad ne znamo. Da li je glavni cilj Izraela? Pomenuli smo ga. Samo jednu rečenicu. Izvoli, uvek se izvinjam, gostin. Pazite, vojnici smo i ti i ja i znamo da nikada ne smeš da uradiš ono što protivnik od tebe očekuje.
Znači, sad svi očekuju da će Iran nešto da uradi. E pa baš zato neće. Ali ne znaju šta, ne znaju šta. Ja ipak mislim da je kalkulacija da će oni ipak uraditi. Sada je samo pitanje da li, jer pazite, Izrael je zatvorio određeni broj ambasada, to je činjenica. Činjenica je da su sve američke trupe stavljene na najviši stepen borbene gotovosti u celom regionu. I to je činjenica. I činjenica da je Izrael pozvao sve svoje rezerviste PVO da se odazovu, koje do sada nisu zvali, jer nema potrebe zbog Gaze da se oni zovu. I ukinuti su svi, što kaže, da se ide kući, da možda se ide kući iz vojske. Tako da to je ono što je činjenica. I upravo iz toga se vidi šta Izrael očekuje. Zato što su dobili američke obaveštene podatke ozbiljne i ovo što je gospodin Komrakov rekao... PVO očekuje udare iz vazduha. Da, ali vi ne donosite takve odluke samo zato što očekujete, nego ako ste velika sila kao Sjedinjene Američke Države, vi ćete da pratite šta se dešava s druge strane, snimat ćete razgovore, komunikacije, gde se kreću generali, da li su zaista otišli u ovaj podzemni objekat komandni ili nisu, i ako na osnovu toga vi vidite da se to dešava, vi znate da se druga strana zaista sprema za neki udar. Nećete samo na osnovu očekivanja da uradite. Tako da mislim da ono što se govori na osnovu obaveštenih podataka je Izrael upozoren od strane Sjedinjenih Američkih Država da može da očekuje napad. To je ono što znamo. Hoće li ili neće, zavisi od Irana i njegove kalkulacije. Zar ne rekoš ovo iz Irana? Kako si ti to rekao? Odgovor će biti odgovor će biti takav da će zažaliti užas. Ali nisu rekli kada? Nisu rekli kada. To je bilo za sve godine. Nisu precizirali. I nisu, naravno, nisu ludi da lociraju. Hteo sam da pitam Ivana. Zar nije neozbiljno reći da će odgovor biti užasan i onda nikakvog odgovora nema? Zašto nije? Pa to je Netanjahu rekao kad je bio pojas Gaze. Pa on je odmah rekao. Da će slavniti sve sa zemljom. I je uradio. Pa nemoj. Pa je uradio. Pa je uradio. Znači, ispunio obećanje. Dobio je kritike od Amerikanaca, zato nije. Kada Izrael pomisli, ma neće, urade, odustali. Kad se najmanje nada. Kad se najmanje nada. Ajde ovako, samo malo od geopolitike. Nesporno je da je postoje pokušaj pre svega od Izraela da se Iran uvuče. Ti misliš zbog tog razbijanja te osobine? Da. I možda je zbog toga što Iran pomaže oružju Putinu. Ne samo da pomaže, nego kaže da je najviše doprinuo da se obnovi taj vojno-industrijski kompleks koji je Rusija uspela, izgleda po svim podacima, da obnovi. Ne samo da obnovi, nego i da obnovi mnoge gubitke koje su imali u prvim danima rata koje smo mogli da vidimo. Tako da, zahvaljujući najviše Iranu, jer on ima sličnu tehnologiju i razmenu tehnologije i ne uvodi sankcije i sve ostalo, da je zbog toga on u suštini mnogo opasniji u celoj toj priči nego da učestvuje i sa vojskom u Ukrajini. E, imam još jedno pitanje sad. Da si ti, probaj da budeš, što ti kažeš, đavo ili advokat, budi ti Izraelac u vrhu. Šta je tvoj najveći strah kad je u pitanju Iran? To što pomaže Putinu ili što će možda za godinu, dve, da dođe do atomskog oružja. Pa, je li to najveći strah? E ovako, tu postoji jedan izuzetno veliki strateški interes i drugi najveći potencijalna opasnost koja to ugrožava. Znači, ovo sačuvati, a to je strateški interes da se Izrael proširi i definiše i na ovim prostorima kao država. Vrlo je blizu tome da izvrši etničko čišćenje i na korak je od toga. A u isto vreme da neutrališe glavnu opasnost koja to može da anulira. A to je? A to je Iran. Ali oni ne mogu sami da se obračunaju sa Iranom. Iran. Ne kao konvencionalna sila, nego kao nuklearna sila. To postoji kao potencijalna opasnost, ali sada ako se upastimo u te nuklearne pretnje, onda je to sasvim druga stvar. Da si ti na čelu Izraela, zar ne bi razmišljao o 10 godina unapred? Pa normalno da državnici razmišljaju toliko unapred, ali vidite već da ovaj... Naš predsjednik razmišlja 20 godina unapred kad su u pitanju nuklearne elektrane.
Kako umetniš rečenicu tačno gde nije mesta? To je neverovatno. Ne, mnogo pametniji čovek od nas je rekao da je on vizionar i ja se slažem sa tim, po ovim potezima koje povlači naš predsednik. Ali pričamo sad o izraelskom. On, ako zaokruži ovo, da ostane pod kontrolom pojas Gaze, već i zapadnu obalu polako čiste tamo nasiljem, hapšenjima i tako dalje, zapadna obala neće biti nikakva opasnost za njih ako ovo neutrališu. Tako da zadržati to u granicama Izraela i u isto vreme svaku mogućnost da se formira palestinska država eliminisati, pa to je neverovatan strateški cilj. Vidiš da sem Švedske koja je davno priznala Palestinu, sad će i Španija da je prizna i tako dalje. Prema tome, ovaj potez Izraela doveo do novih priznanja Palestine. Vratimo se na nuklearni program Irana. Da li je moguće da u suštini iza svega stoji uvlačenje Irana da bi uništen bio postrojenja i da bi se njihov nuklearni program vratio 20 godina unazad? Gledaj, Ostojiću, da li je moguće? Ta mogućnost postoji svakog dana, njima nikakav razlog poseban za to ne treba. Ako oni zaključe ili imaju informacije da će Iran za mjesec dana imati atomsku bombu, atomsko oružje, oni će danas dići avione i to neutralisati. To nema nekakve direktne veze sa ovim što se sada dešava. To je neka opasnost za Izrael i za Sjedinjene Američke Države koja tinja i oni je kontrolišu i svakog trenutka mogu da je neutrališu i nikakav... Bez direktnog povoda. Bez direktnog povoda. Već je to dovoljan povod. Ali je lakše u vreme ovakvog sukoba zato što imate... Vojnici vole, se zove ono, magla rata. I kada vi imate tu maglu rata koju ste već kreirali, kad taj neki avioni ili eskadrila koja treba da poleti da neutrališe takvo postrojenje, to ne može, jer on je duboko ispod zemlje, vi morate da, lakše vam je kad je već neki sukob u toku, izleti neka eskadrila, završi posao, nego kada nije... Ne bi se složio. Znaš zašto? Tu, kod podizanja avijacije ili raketiranja tih ciljeva, teži se totalnom iznenađenju. Baš kad ne postoji sukob je najbolja i najlogičnija varijanta da se udari po tome. Kad niko ne očekuje iz čista mira, a povod već postoji. Pa nije, lakše ovako. Naravno što je sada, evo sad je prvi put iskoristi za takvu akciju, ta F-35. Pa ne. Nažalno je šta može da uradi. Kolega, ti pričaš da bi to svet lakše tako progutao, prihvatio, a briga njih za svet da vode računa o tome ne bi ovo radili sa Palestincima što rade. Pa dobro, slažem s tim, briga njih za svet, zato što oni rešavaju svoje interese, plaćaju cenu za to. Zato im je lakše da sad to završe, jer ono što mi ne znamo u pozadini koji se pregovori dešavaju. Znamo da Amerika je rekla mora da promenite ovo kako radite. Znamo da sve više dobijaju packe sa te strane. Znamo te stvari. Sad... Ako oni će da znaju da ako sad na koji dogovor se pregovara, ono što mi ne znamo, šta će biti na kraju, da će doći Ujedinjene nacije u tu Gazu, hoće ili neće, šta će biti. Tako da u toj kalkulaciji, ok, ovo je neki mirovni dogovor koji idemo za narednih 5 godina, u toj podeli karata mi nećemo moći da uradimo taj iznenadni napad, sad je momenat da uradimo odjednom, da završimo posao i da neutrališemo tu opasnost iz Irana. To se slaže. I sada je sad u suštini Iran na potezu, ako sam ja dobro. Tačno, da, Iran je na potezu. Ti misliš da će odgovoriti, ti misliš da će odložiti odgovor. Ja mislim da će odgovor biti, ali nekad se očekuje. Ne znamo kada, da, to da. Nego će birati trenutak, nije sad tu bitno mesec, dva, pet. To je... Iran sada bira mesto, način i vreme. Jesu. I priređuje jednu situaciju u Izraelu, ono, sreća je lepa samo dok se čeka. Dobro, ajde se vratimo. O unutrašnja situacija u Izraelu. Retke su zemlje koje su u ratu, a da u principu demokratski procesi postoje, sloboda okupljanja, demonstracije i tako dalje. I sad, šta znači ovo da ministar odbrane traži izbore? Pa to nam dovoljno govori uz sve te demonstracije koje se dešavaju da je Izrael, da je ovo drugačiji rat nego do sada, naročito koje se odražava na unutrašnje izraelsko društvo. Uvek su bili jedinstveni. Činjenica da i sada je većina
stanovništva na toj strani, da kažemo jedinstva, ali čim sad imate i da je ministar odbrane iskočio, koji je iz dela tih ekstremističkih radikalnih krugova, onda nam dovoljno govori koliko su političke podele unutar samog Izraela ispod površine vrlo vidljive i možda bi ti izbori i bili neka vrsta rešenja za sadašnju situaciju. Da li oni mogu da se održe sada kad vi imate veliki broj ljudi mobilisan koji su na frontu, vidimo dolaze slike i dalje da se tamo ratuje, da se tamo puca. Ja čisto sumnjam da je to moguće, tehnički izvodljivo. Ali dovoljno nam govori da predsjednik Netanjahu, da mu ne stoje sve karte dobro i da možda i taj ekstremni deo sada raste, pa i oni vide, mi možda imamo više nego 5%, jer je moment kad je javno mnjenje radikalizovano, a s druge strane imamo da se gubi malo podrška za one umerenije ljude, jer tako uvek bude u ratovima. Da, ali do sad je opozicija ovoj vladi u Izraelu, ovi laburisti, tražila izbore i kritikovala Netanjahu zbog načina koji vodi ovu, vi bi rekli, specijalnu vojnu operaciju. Ali da li je Amerika, jer činjenica da udar iz vlade dolazi posle ovoga dela, ovog nedela gađanja iranskog uzvara, da li je Amerika na neki način, ajde da kažem, utiče na to da se tamo, da padne vlada? Ostojiću, Amerika ima zakone, da li se Amerika negde mešala u izbore, nemoj tako, čoveče. A ne u izbore, nego u stabilnost vlade, o tome priča. Amerika je tu prisutna isto koliko i izraelska vlada. Nemojte da... Bajdenovoj administraciji odgovara da padne Netanjahu. On će da padne, znate u kom trenutku? Kada treba stvar da se nekako definiše, zamaskira, da se svi rezultati strateški prihvate kao realnost, ali za ove zločine i to što se događalo, pa to je kriv Netanjahu i neka njegova ekipa, ali oni su zato, evo, otišli sa vlasti. I šta sad, kaznili smo ih. Kao što su Izraelci kaznili svoje oficire, koji su sad tamo pobili ove tamo humanitarce. Eno, kažnjeni su, premešteni na druge funkcije. Dvojice otpušteni, ovdje ne. Isto ovo, doće neko drugi, zastupat će te interese dalje, a ovome će se rezultati pripisati, ali će otići normalno sa vlastnim. Da li, Miletić, u mediji i svet sve manje, ajde tako kažem, možda je ružna reč, žmure na ono što čini Netanjahu? Mislim da ne žmure, zato što to toliko se vidi da je nemoguće. Drugo, sa ovim ubistvom humanitaraca pogođene vozilo baš sa strancima. Znači, Australijanci, Kanadjani, Poljaci i tako dalje. Tako da ja mislim da to više odavno ne žmure. Znači, vrlo je vidljivo. Zato je se Amerika i uključila u bacanje one humanitarne pomoći iz vazduha i tako dalje i tako bliže. Tako da nije to. Imamo i promenu same, da kažemo, naznake promene politike Sjedinjenih Država u odnosu na ceo sukob. Vrlo su glasni svi, sve više političari u samoj Vašingtonu u odnosu na ovo što se dešava u Izraelu i zaista svi očekuju da premijer Netanjahu počne da razgovara o nekim mirovnim pregovorima koji su već odavno na stolu, o mnogima se priča, ali je problem da on ovo sada vidi kao svoju političku i istorijsku šansu da ostvari neke svoje dugoročne ciljeve, čak ako pogledamo te njegove govore i pre nego što je ušao u politiku, vidjet ćemo da je on i protiv rešenja dve Palestine. On je protiv dve države. Tačno, dve države, da. Ove dve države na teritoriji nekadašnje Palestine, odnosno Izraela i Palestine. Tako da ovo je njegova istorijska šansa da on uradi ono što je hteo. I mislim da je previše zagrizao u ovu priču i da to sada pravi problem, da kažemo, svima, jer odvlači pažnju od nekih drugih rešenja koje treba se rađu, naročito po pitanju Ukrajine. I to sad ne zadovoljava ceo taj neki spektar odnosa moći u međunarodnoj zajednici i sve više daje motor glasovima koji dolaze iz Teherana i sličnih centara. Neka to bude, Ivane, zaključak, pošto nemamo više vremena. Znaš šta je zaključak? Jel se složiš? Pa uvek moraš ti da daš zaključak. Ne čekaju samo Srbi Trumpa, čeka ga i Netanjahu. Eto, hvala vam. Bili su to Ljuban Karad i Ivan Miletić.